Provokativna rečka spisateljica Vedrana Rudan ovih dana boravi u Beogradu kako bi promovisala svoj najnovi roman Doživotna robija. Ovo nešto sasvim novo i drugačije što nam Vedrana Rudan nudi. A o čemu je zapravo reč, imat ćete prilike da čujete u intervjuu koji ćemo odraditi sa njom. Danas ste u Beogradu kako biste promovisali novi roman vaš, a to je Doživotna robija. U njemu se radi pre svega odnos između majke i ćerke, ali bismo više voleli od vas da čujemo šta je glavna tematika ovog romana. Pa glavna tema ovog romana nije sigurno odnos majke i ćerke, to je tako nekako lajtmotiv, provlači se. Glavna tema ovog romana je i tema vašeg života. Kako uhvatiti sreću za rep? Sad, netko uspio u tome, netko misli da je uspio. Moja junakinja na nekih 200-tinjak stranica traži sreću. E sad, da li ju je našla ili ne, to treba kupiti knjigu. Nedavno ste izjavili da ovo je jedina knjiga u kojoj vas nema ni u tragovima. Na što ste mislili kada ste to rekli? Pa ta žena, to sigurno nisam ja, ona je puno sigurnija od mene, ona je jako, jako bogata. Za njoj su muškarci igračke. Ona ima jednu veliku ljubav, ali ta ljubav ju, ona je ne preispituje, ne preispituje svoje grijehe, doživljavaju kao činjenicu, ne gleda da li ju muškarac voli više ili manje. Ona je ta koja određuje ritam ljubavi. Bogata je, sigurna je, želi držati život pod kontrolom i drži ga uglavnom. Ništa od toga ja nisam. Možda po prvi put glavna junakinja vašeg romana stiže iz jednog bogataškog miljeja. To do sada nismo imali prilike da pročitamo u vašim romanima. Meni je na neki način dosadilo stalno pisati o sirotinji, jer ju gledam oko sebe, ali gledam oko sebe i bogataše. Pa sam mislila, ok, kad mogu pisati o sirotinji, mogu i o bogatašima. Pa sam krenula u razgovor s njima, upoznala sam ih, neke starije, neke mlađe. I to su vrlo zanimljivi likovi. Vidite ljude kojima nikad dosta love, nikad dosta predmeta, nikad dosta statusnih simbola. A kad ih pitaš da li su sretni, uvijek kažu, bio bih sretan kad bih imao još milion eura više, eto tako. Ne prestajete da šokirate javnost vašim tekstovima koje objavljujete na sajtu. Mi sada kada smo se videle, delujete jako pitomo, kulturno, fino, ljubazno. A ko uspe da probudi u vama onu drugu, oštru Vedranu Rudan? Ja sam vrlo pristojna, kontrolirana, fina gospođa u godinama. A mene mogu isprovocirati divljaci, prostaci, bahati političari, odvratni svećenici, mnogi. A vi niste ništa od toga. Eto, zato sam ljubezna. Ako se pretvorite u bahatu, a ždaju, onda ću biti ja drugčija. Volite uvek iznova da dođete u Beograd. Šta vam se najviše dopada kada ste ovdje kod nas? Jedino što se svakom čovjeku dopada u svakoj sredini gdje je, to su ljudi. I to je moj grad. Meni su ti ljudi u srcu. Košta mi ljudi s kojima sam rasla i živjela dobar dio života i ljudi iz kraja u kome sam, gdje sam rođena, nisu u srcu, daleko su od mog srca. Pa tamo i ne idem. I evo za kraj da čujemo kada vratite filmu nazad, na šta ste najponosniji u svom životu? To je jako teško pitanje. Jako, jako, jako teško. Ja mislim da ga nikad nisam ni dobila. Ja sam, ajde, najponosnija na činjenicu da imam duševni mir sada. A mislim da jako, jako malo ljudi može to reći. Evo, ja sam sretna žena. A da možete da vratite vreme unazad, da li biste nešto promenili u svom životu? Koliko god moj život bio zaista zastrašujući, moja sreća ne bi bila tako velika da ga ne mogu sa tim strašnim životom usporediti. Prema tome, taj grozni život je mene oplemenio, naučio me da znam šta je dobro, šta je zlo. I zahvaljujući tom životu ja sam danas sretna jer ja znam
kako život ne bi trebao izgledati i znam kako je lijepo živjeti život koji ti savršeno odgovara. Prema tome ništa ne bih mijenjala. Ništa, kod nas postoji vjerojatno kod vas ona poslovica da koji put za ljude se kaže prošla baba s kolačima. Ja sam uvijek rekla kad je ta baba k meni došla, ja bi uzela kolač. Dakle, nisam propustila ni babu ni kolač. Ništa nisam izgubila. Moj život je jackpot, dobitak. Tako da, hvala vama. Pozdravite mi vaše gledatelje. Hvala spisateljici Vedrani Rudan na intervju koju je dala za televiziju Kurir. A moramo da kažemo da je velika sala SKC u Beogradu bila zaista premala da primi veliki broj posetilaca koji su došli na promociju knjige Vedrane Rudan Doživotna robija. O čemu se u knjizi radi, imali ste prilike da čujete u našem intervju. A mi kada je pročitamo, podelit ćemo svoje iskustva sa vama.